neizostavan deo te priče, odnosno nevjerovatan deo pogonskog goriva, tako? Posebno ako se nalazimo ovde ispred Skupštine grada, između nekada Savezne skupštine, pa ako se, kada pričamo o toj romantici, prisetimo onog filma gde Beba Lončar sedi na jednoj Vespi, a to je sve nedaleko odavde, pa evo do subote organizovati prvi onako zajednički internacionalni skup. Hoćemo da pozovemo naše sugrađane malo da uključimo i tu romantiku, jer ovde je Vespa iz 54. godine. Tako? Ovo je jedna od prvih modela Vespe. Inače, da se vratimo na skup, skup je prvi internacionalni skup Vespi u Beogradu. To je, da kažemo, nekim zemljama u okruženju i inostranstvu praksa. Skup počinje u petak od 16 časova, tad nam pristižu gosti iz inostranstva koje ćemo smestiti, uveče imamo žurku na splavu Sound. U subotu program kreće od nekih 11 časova sa Ade, revijalna vožnja kroz grad. Jedna od tački zaustavljanja je ovde ovaj plato, gde ćemo biti negde oko 13 časova. Posle toga program se nastavlja ispred Cvijete Zumzarić, tamo ćemo biti do kasnih popodnevnih časova. Revijalna vožnja opet po gradu, vraćamo se nazad na Adu i idemo uveče u klub Sanse gde će biti organizovana žurka. Ono što, pretpostavljam, interesuje naše sugrađane, ko želi da pogleda, dakle, najbitnije doći ovde ispred Skupštine grada i pretpostavljam start na Adi. To su mesta ko želi da dođe da pogleda malo i da se druži sa vama. Da, naravno, i Cvijeta Zumzarić na ulazu u Kalemegdan isto će biti zanimljivo, tamo ćemo se zadržati dosta, celo popodne, tako reći da kažemo. Prijave su još uvek otvorene, do sutra do recimo nekih 12 časova. Svi zainteresovani mogu da pogledaju prijave na vespazijan.com, to je oficijalni sajt kluba, ili da kucaju na Google-u, recimo u srču Beo Vespa, gde će izaći sam skup i gde će videti sve detalje vezane za prijavu i program i satnicu samog skupa. Kažu da je prvi skup najteže organizovati. Jeste, prvi skup je najteže organizovati. Sva sreća, imali smo ljudi iz PGS-a koji su, da kažem, veliki prijatelji kluba i koji su nam finansijski i ovako kao podrška izašli u susret i omogućili nam, da kažemo, taj skup da se uopšte i održi. Plašim se da nismo uspeli to da s njima dogovorimo, da bi možda sve ovo bilo pod velikim znakom pitanja. Koliko ima Vespi u Beogradu, a koliko će ih biti sutra, koliko očekujete? Pa Vespi u Beogradu ima previše. Sad odziv je, ajde da kažemo, možda malo ispod očekivanja vezano za Beograd. Inostranstvo nas je onako iznenadilo. Zadovoljni smo odzivima i ljudima od preko. Pretpostavljam da su oni možda i navikli na te skupove, znaju na šta dolaze, znaju šta da očekuju i znaju kakav je provod. Pogotovo što je Beograd, da kažemo, na dobrom glasu, što se tog noćnog života tiče. I dolaze na Vespi, ili? Naravno. Hvala puno i vidimo se u subotu. Naravno, vidimo se, prijatno. Dakle, čuli ste od 11 časova sade, pa ovde ispred Skupštine grada na trgu biće, ne kažemo izložba, ali prošetaće se i doći će svi oni koji dođu iz inostranstva sa ovim Vespama. Ima raznih modela i, kao što si rekla, Sanja, završit ćemo sa tom romantikom. Kažu da su uvek Vespe specifične, posebne i oni koji ih voze su onako individualci, drugačije razmišljaju. Ima skutera, ima milion tih dvotočkaša, ali jedna je Vespa i jedna je Beba Lončar. Pa da, rekla sam, bit će mnogo romantike u ovoj tvojoj priči. Hvala mnogo. Ja bih te rado podržala još nekim podatkom, ali ne bih znala kako, pošto nikad u životu nisam na Vespu sela. Hvala mnogo, Nebojša, i tvojim sagovornicima. A vi, naravno, ne propustite da i na Studiju B vidite u narednih par dana izveštaje o ovom i drugim sličnim događajima koje smo vam jutros najavili. Na čelu sa Beogradskim karnevalom predškolaca koji će biti u